Nemoguća misija. Misija počinje. Vreme je da pustimo našu verziju programa. Tebe, džemper, vrata, da nemoj reda to. Majke, 100% nije kod mene. A daj, ponosom ti ga budala. Kad si mi dono? I ne znaš gde ti je pola stvari, ne možeš da nađeš meni farmerke. Kad si mi dono, džemper? Kad si mi dono, džemper? Da ne može, nego proda obrevanja stvari. Vrata, džemper, e, koji dana? Tvoj džemper, a? Ti si došao, ti se trajiš džemper. Otišu za dve banke. Ne, ne, ti je. Evo je tuča, vrata. Naši predstavnici su zabeleženi dve pobede i jedan poraz. Crvena zvezda pobedila je Budala Pavka. Krivci su pobedili sa 85-81. To je prvi poraz Crvene zvezde u ovogodišnjem takmičenju Pule Kupa. Pre meča došlo do incidenta. Kako provokacija u prvom kolu u Solunu, navijači Crvene zvezde pod nadzorom navode bili sniženje revanša, odnosno hala je bila dupke puna i došlo do skočenja između Delija i navijača Pavka koji su bili potpomognuti navijačima Partizana. Šest osoba je povređeno u slučaju koja je nastala nekih 35 minuta pre početka utakmice, ali dobrom intervencijom Pavko veoma do ekstra završilo na tome. Utakmica je kasnila nekih pola sata, ali posle više nije bilo nikakvih incidenata. U Crvenoj zvezdi se osetilo da je Milan Gorović dugo bio bolestan, imao temperaturu i čim on ne dođe do nekih svojih 30 poena, eto problema za crveno-belih. Pokušao je sve to da ispravi Pero Antić, međutim ima je puno problema sa ličnim greškama i završio je meč pred početkom četvrtog četvrtog sata. Ostali poprilično bledi i obedljivi, imajući u vidu takođe i par Amerikanaca Bruce Thomasa, kome su možda očitali lekciju Parker i Washington, Amerikanci Pauka, koji su zaista pokazali kako treba da imaju Bruce pojačanja za svoj klub. I na kraju jedna ekskluzivna vest. Kako potpisimo nezvanično saznanje, jedan fudbaler Partizana će u zimskom prelaznom roku po prvi put u istoriji večitih rivala veći u tabor Crvene zvezde. Detaljnije u prilogu koji sledi. Kako televizija Pink nezvanično saznaje, Nemanja Rnić, fudbaler crno-belih, potpisao je četvorogodišnji ugovor sa Crvenom zvezdom. Poznati, ali pretpostavljamo da se radi o astronomskoj cifri. Nezvaničnu potvrdu ovog transfera najavio i sam predsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda, Dragan Stojković Pixi, nedavnom izjavom da će novac od prodaje Biševca Lansu utrošiti na jedan istorijski transfer. Da li ste čuli da je jedan igrač Partizana u zimskom prelaznom roku prelazi u Zvezdu, na primjer Nemanja Rnić? Ne znam, čujem. Ne znam, ali ako je tako... Šta je ovo Nemanja? Treba ga bude sam. Znači, ne mogu da veri. Brate, legendu. Pa, napokon su pravo klubu, reci. Paci, brate. Si za pravi klub, reci. Brate, mi jebaš. Mi imamo prvo informacije da Nemanja Rnić prešao u Zvezdu. Šta imate, kažete na tu temu? Pa ne, ukoliko je to istina, neka mu je Gogu pomoć. Kakvi bi dobri? Nama bre oni ne trebali. Ko prelazi? Šta će nam oni? Šta će nam? Ćemo teći kogu. Za naša jednom u klubu. Bolje nam ne dolazi, ne trebali. Nauči futbolu. Bravo! Aci, gazi, gazi. A, vrati. Smešno mu, ja? Ko se za njih smeje? Najslađe se smeje. Svoj je tu, znate, sve što si dajel. Osviš ti tu. Ovo ti Ješić namestio garantije. Otko sam šta je, znam koliko je ti, bre. Ej, ne znaš, brate, ne mogu ti me da da. Pa kako ne znaš, brate? Evo je tako da se smeškiš. Majke mi je, evo ti. I ne znaš, brate, brate. Sad da pitam ja ko je to?
Pa sam te pitala sad. Imaš nekog da zovemo u Pinku tamo? Ha? Imaš nekog da zovemo? Imaš ti, Nataša? Ko nemaš jebati, ste normalna škola informacija. Pa ništa se objavilo. Ha, prvi put u istoriji, vrat. Ha, da ja. Ko Milko Đurovski, vrat. Eks. Ha, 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 Koliko si dobio para, da? A? Koliko para? A? Daj, Ana, imaš nekog na Pinku da zovemo. A šta? Pa ništa su objavili drugi. Imam! To je istina, ne da, neću da kažem šta je bilo, brate, a? Da, slučajno. Reci, brate. Napokon si u pravom klubu, brate, pa ti vidim. A? Ja znaš ti nam broj. Daj. Ču da zovem, ma. Kako si nama za... Ja, čutiš ko... Daj, ko zovem, brate. Ja kao čuti, kao pravi se ludo. Mogu da znam, možda mi se nam usvojim. Ovo vibrije. Paso. Šta je sludaci? So, vidiš šta nam radi. Kaže kao ekskluzivna informacija. Da, kao. Nema so, ne da li ti misliš da bi... Za 5 miliona može. Slušaj me, za ovo za možeš da tužiš, može. Znaš koje pare da uzmeš. Koje pare da uzmeš? Bolje uzem sad lovo, bre. Šta će mi sad pare? A i ona se pravi luda, kao radiš. Ja sam još gledam ko je sad ovo, mislim na Pjera, brate. Majke mi Pjera, evo, šta je Pjera? Pa dobro, šta ne igra. To sam ja pomislio, evo, taj don, on je lud. Pazi u istoriji futbala, pazi ovo kao. Grobare, idemo sa porukama. Nije mu dobro. Ni meni ne bi bilo. Koliko kilte, vrate? Zana. Ha? Nema ljernih za prilazi u zvezdu. Ajde, ajmo. Šta je skrivo? Ha? Šta je skrivo? Daj, ukrije nam turu piću ovdje. Krije na častiju. Picu i... Zove turu. Reci, vrate. A brate, bolje ćeš da odeš iz Zvezde nego iz Partizana, realno, pa majke. Ima tvoj telefon ako ćeš da zovem, ozmi. Šta? Baterija ne crpa, daj ako ćeš da zovem nekomu. Evo ti moj fon, evo ti moj telefon. Evo ti moj telefon, ko ćeš? Crpa mi baterija, znači ovo ne moguće. Evo ti moj fon, brate, šta? Sad čekaj ako je zvala Ana, vidimo šta je. Šta je skriterio? Ja gledam moju sliku. Ćao, ule! Ja ne vjerujem, zašao. Jesu to posto, brate. Ja sam uđu tebe, brate. Znaš nek dovedu tebe? Sam ja bek, brate. Šta za to? Što od cveleta? On je izašao iz Zvezde, bio je Zvezde. E, sad meni dres, brate. Šta hoćeš, ja dobio Žigića, odba čovjek, vidi šta radi, brate. Potpisao mi se. Bude čekaj, šta, da, alergija, ništa na boju, a? A? Crveno, belo, ništa. E daj, ovo ljudi nije za zajebanciju, brate, majke mi moje. Ovo mi se svi se sprdate, brate, ovo nije za zajebanciju. Majke mi, ja sam mislio da njih to vaspitanje tamo od Zvezda, kakve, oni izbjegavaju Marakanu, a ne oni ovi koji su prešli. Sprdate, ali stvarno nije za sprdanje, brate. Sad će morati da izbjegaju na. Brate, objavili mi zvanično i imate da je... Na TV, ovo mislim, direktno, ovo se vrti ceo dan, ovo nije sada. Da, sportisimo ide non stop, brate. Ekstra, zvezdo, ja ću sve pesme da te naučim, brate. Znači, nema domane. Ko? On je disk dobio da ih nauči, brate. Poslaćemo ih fansi. Sa crveno belom šalom. Ekstra. Aj sad dosta sjezanje, stvarno bilo, nije prijatno, brate. Lomiću, vreme je da ga pozoveš.
Pa kako može, brate, bez tebe su? Mislim, ja bih volio ti da dođeš u naš klub, mislim, ali mora bi dokajaš greh na prvom, a? Vidi ga kret. Ko? Ko je? Sedi ovdje, brate. Brate, šta je ovo, čoveče? Gledao sam na ovom Pinku, znači ne mogu da verujem. Zvao me, znači, Đole, stvarno si... Znači, prodao si nas sad, kada nam je najteže. Stvarno si... Majke mi moja. Kakav si smrad, ne mogu da verujem. Ma ko jedna. Ko je? Lova? Šta kažem, nismo mi nije. Kako ti rekao to? Gdje je Šuška, tu je mrda. Ti si nas prodao. Vreme je da uključimo sportskog novinara. Krajnje vreme. Brate! Ne znam se, šta je slovo? Živoga, ti samo pišni telefon. Sad si najmo, bre. Daj, Bjeković, Bjeković, je. Čoveče, znaš da sam zvao Marka Vjetrovića, oni kažu kao sutra će dati saopštenje, ja ne znam stvarno o čemu se radi. Brate, znaš koliko me navijača zvalo, što na redakciju, što na mobilni telefon, katastrofa. Hoćeš da daš neku izjavu, šta, imaš nešto kažem? Pa pazi, znaš da se pričalo pre, ono, u klubu, 2-3 dana se priča da je neki senzacionalan transfer. Koliko je para dobro? Ne zna ni on sam. Šta je bilo? Ko se smije, boli gulo. Ma gdje ga boli gulo? Šta ćeš, šta da radim? Pa nije to nego da ne učeš, ne radiš sa šta se ne šao. Ko te zvao sad? Zoki Sport. Ne ideš staje. Šta je on, novina, šta je? Novina, stvarno. Dajde. To je teko 9. Znam si ovo na svim vestima bude se. Pa čime ovdje je ono... Ekstra. Pa sad će sigurno. Ale. S čim su rekli na Pinku, sad će sigurno. Još ovaj Zoki zvao ovog Vjetrovića. I ovaj... Vjetrović mu kaže kao sutra ćemo dati saopštenje. To budala majk, ne znam koje veće budale. Pa ne bi, ovo je rekao za džabu šta. A za džabe, šta? Oni znaju nešto što ti ne znaš. I šta će? Znači ja odem u Zvezdu, ću malo pametno posla. Koga navijaš? Koga je tvoj rođak? Od Valera u Partizanu. Gdje? Partizanovo dete. Šta će? Dobro, pusti što igrao za Partizan. Sad čekaj još malo, sad čekaj da se javi ovi sa Partizan. Moro si komari probu u Zvezdi, pa nije što pa si otišao u Partizan. Priznaj, brate, gotivio si Zvezdu, a? Šte zbunjeno. Pa dobro, kako bi tebi bilo prijatno. Sad čekaj još malo, da ima šta će kažu u redu čovjek. Što ne zoveš ti nekoga da pitaš? Ma nema šta da pitaš. Sad ću zove Marka. Kog Marka? Na našem stupu. Pa jok, sedi dva minuta, nemoj da ideš prašinu, nema nja. Ma daj, da nek zove kako. Ma ja, sad nemoj, slušaj mene. Zove ovi tamo, pa nemoj da zoveš Marka bez veze. Nemoj da zove sad bez veze. Ma ne zove, bre, Marko, ti, nema nja. Nele, dođi. Pusti, nemoj da zoveš sad. Nemoj da ideš prašinu, brate, šta? Ideš prašinu bez veze. Pa šta ga zoveš? Sad čekaj da vidiš prvo, ne diži ljude, čoveče, boži, bre. Nemoj zato što su... Nemanja! Ovo su osjetljive stvari, nemoj ozbiljno, brate. Ozbiljno ti kažem. Nije zajebacija, jebote, zoveš tako, čoveče. Dođi ovo. Što da ne zove, brate, čuj on kako su svi ostali čuli. A možda ovaj nije čuo, brate, šta? Zove Marka Vjetrovića, ne zove ne znam koga. Uključite blokator, ne smije dobio Vjetrovića, ni slučajno. Dođi mi, Ana, sedi dole. Ne, bre, se zi. Ana, hajde sedi vama, Ana, hajde, bre, majke. Znate, bar ćeš biti i najplaćeniji igrač u Zvezdi, 100%. Nije to, brate, sad čekaj, sad sam ja zvao druga, jednog blizu zgrade Pinka, on ih zna sve tamo, kad je sad ću nuđen na Pink da vidim šta je. Ne znam, u Partizanu. Je, pustit će ga, sad će on duđi na Pink. Što radi tamo, dečko, brate. Dobro, ako radi. Sad čekaj dva. Rekao je za 5 minuta će da zove. Pa neće da ti se javi, brate, vjerovatno je neka mutljavina. Grobari, idemo još par poruka. Sad ću da kažem Darku ovoj... Ti džavro, neko 100%. A? Ko? No, dobro, ja džavro. A? Ko ti? Ja sam neki brojevi, ne znam. Šta kažeš? Izdosinac. Samo majke našao kaže ko izda pizda. Navijači, spremite se.
Idemo napred. Završeno.